Slovenije. Jedna takva danas je supruga jednog predsjednika. Oni su diskutovali da je samo naša zemlja. Jedna takva je danas na visokom položaju koja je izložena. A ja malo da zaglibio u tom programu. Znači bio je taj program i obično iz isto te jadnice su dovođene iz tog istočnog bloka, a deca i bebe u pravu ste iz naše zemlje je mnogo toga prodavano, kupovano, pa to i sad rade. Samo sad ih bebe ne zanimaju. Znate zašto ih sad bebe ne zanimaju? Sad je priča o bebama zastarela. Sad hoće više uzrast, zato što sada kupci nisu nemaju isti profil. Ako dva muškarca kupuju, neće da doje dete. I ne mogu, nego hoće malo veće dete. Znači sad se promenila struktura kupaca. I zato sad u Srbiji, bar neveden sistem, otima veću decu od 6-7 godina, a ne više bebe. Ja imam primjer u sobstvenoj familiji, izrađena je detetu kičnoj moždina. On, mislim, izgleda normalno, ali nije normalan čovjek. I taj lekar izvršio samoubistvo iz Smederevske Palanke. Bebe su umrle. Recimo, to imamo u familiji. Eto, to su strašne stvari, kad pogledate koliko ljudi, kad se seti. Ja samo da vam kažem, u toj knjizi svojoj sam ne želim to da reklamiram, nisam to ni pomenula, ali jedan slučaj su mi dali, sad je interesantno da ste ovo rekli, jedan slučaj su mi dali naši Srbi iz Kanade, koji su mi poslali da su našli dva blizanca, da su našli jednog od ta dva blizanca koji je bio otet iz bivše Jugoslavije davno, da živi na Tajlandu, i da je nekako došlo do podatka da mu je brat blizanac ostao u Jugoslaviji, to je jedna čudna jako priča. A to je dete koje je, samo to da kažem neću, koje je tamo gdje je živjelo na Tajlandu, usvojeno od nekih bogatih Amerikanaca, ali živjeli su na Tajlandu, ono je bilo žigosano kao od psihijatra, kao schizofreno. Zato što je stalno govorilo u trećem, to mi znamo u klinici kad govori u trećem, on, govorilo je stalno on. On za sebe, ne kaže ja, nego on. Međutim, ispostavilo se posle kroz analizu snova da je taj mali osjećao da ima negde brata. Da on nije govorio o sebi. I dijagnoza schizofrenije je bila pogrešna. A kad je jednog trenutka čuo nešto na radiju da su otimana deca iz Jugoslavije, on se povezao sa grupom koja je tražila tu decu i saznao je da je imao brata blizanca u Jugoslaviji od koga je odvojen, verovatno kao beba i odmet. Dakle, on uopšte nije bio schizofren, on je imao, vidite koliko taj, jer to su jednojajčani blizanci, to su monozigotni blizanci gde je korelacija inteligencije i uopšte psihe skoro jedan. Znači, on je bio u savezu sa tim svojim, jako su slični, znate. Oni su razbacani na dve strane sveta, ali oni se negde osjećaju. I on je zato govorio on i sanjao, to je jedna priča koja se završa na kraju. Taj njegov brat je preminuo na nekoj bolnici, ali saznao je da je oteto dete. A tu ima stravične sudbine, ali evo, ceo taj program kupovanja dece, siromašne, beba i tako dalje, sve je to bilo u službi ovog Ultra, Mind Control Ultra, tad se zvao Ultra, sad se zove Search. Znači, to nije bilo odvojeno, da je to sad kao neki novi fenomen. Ne, oni su to, te jadnike koristili. Crce decu i ove zatvorenike. Izvinite, da. Ako mogu da dam jednu malu primjedbu, vidio sam skoro na ovome internetu, čovjek je veoma slikovito objasnio situaciju trenutno. Kaže, 1% je ideologa, 4% je izvršilaca, 90% ne zna šta se događa, a 5% se bori u onih svesnih. E sad vidjet ćemo. Ali nije to primjetno, tačno je tako. Ali ta nema većina koja ne zna šta se. Ona se sada probudila jer kad počne fizički rat, onda se oni probude. Oni drže svako zlo, ta nema većina drže zlo. E, to je lepa vesna. Oni se tada, kao šambućeni, shvate da se nešto dešava jer je pređen je Rubikon. Znate, onda već umiru ljudi pred njihovim očima. I tad se oni probude. Inače, oni jesu najveće zlo. Pa zato je ovaj program i rađen na tome kako napraviti od ljudi konformiste. Program Stanley Milgrama je bio to. On kaže daj električni šok, daj jači, još jači, još jači, još jači. I gleda koliko njih trpi. I sluša ga, dok ovaj vrišti pacijent, samo pacijent je bio glumac koji je vrištao, jel? Ne može. Ali svi slušaju, taj konformizam je strašan, a Mind Control program je upravo tražio te konformiste i radio na tome da postanu konformiste. To je ta nema većina.
Samo kad krene fizički rat, oni se trže. A pošto je sad počeo fizički rat koji će se iz Ukrajine prebaciti kod njih, oni su se sad probudili. Da, recite, evo će još neko da... Da, ovdje, što rekli, formula o ujedinjenju, a i borbi, znači, protiv zlomitih moći, pravno pod okupacijom, faktički, na svim nivoima, političarima niko više ne veruje, oni su profilisani odavno, mislim, prosto, htela sam kao neko rešenje ovdje, da neki krug napravim, ovaj, prosto, ko je ili šta je, to što može da ujedini ovde ljude, da probudi ove uspavane kojih je većina očigledna, ovo što je čovjek rekao. Ove, videli smo možda kao, ajde neki probni balon, izvinjam se, nisam se možda nije adekvatan što se tiče litija, da je to na neki način se pokazalo da se masovno ljudi okupe, oko 100.000 je bilo na ovim predposlednjim, u krajem avgusta, tako da, na praznik veliki, tako da, eto, moje prosto pitanje vama, odnosno vaše mišljenje, ko je taj koji može da probudi, prosto da li je to neka situacija, glad, rat, da moramo da dođemo u neku takvu patološku situaciju da bi shvatili, mislim. To se već desilo. Vi ste potpuno upravo posljednji najbrže budi ljude, tragedija i rat odmah probude ljude. Dokle spavaju, jedan deo njih. I to jeste drama. S druge strane, ja podržavam apsolutno sve proteste i koji god da su, a protesti u Srbiji da bi bili, mi jesmo okupirani, to je jasno. Mislim, mi smo prosto, ne okupirani, nego, kako da vam kažem, Ukrajinu su izgubili. To je moje skromno mišljenje, ali verujem da većina deli to mišljenje. Ukrajinu su izgubili, iako su je celo kupili, ali ukrajinski narod su izgubili, a oni ginu jadni ljudi, a ovi koji ostanu živiti će bežati i zna se. Sad, pošto su izgubili ukrajinski narod, oni sad prelaze u Srbiju, to morate znati. Dakle, dolaze ovamo, zašto je Schwab došao ovde da potpisuje, da nastave eksperimente ovde? Jer u Rusiji ne mogu, ukrajinski narod im je bio glavni za eksperimente, i za bebe, i za ove majke jadne koje su prodavale decu iz utrobe, i za laboratorije, to ste svi videli. Sve su na kraju prema sami priznali, Nuland je rekla, ja to smo radili. Cela zemlja im je bila laboratorija i za organe, jer ti organi koji su od Ukrajinaca uzimali od tog belog naroda, da se tako izrazimo, nisu svi ljudi na zapadu koji kupuju organe, ne mogu svaki organ da prime, da sa tom pričom ne gljavim. Znači, uzimali su im i organe, i decu iz utrobe, i otrove na njima. Testirali. Sad je ta populacija izgubljena. Sad bi se oni prevalili ovde u Srbiju, zato je Schwab došao da ovde potpisuje ugovor. Ja, naravno, poznajući naš srpski narod, sam sigurna da im to ne može uspeti u Srbiji. Ali, vi ste rekli šta je rešenje. Rešenje je prvo znanje. Znači, 3 godine su ljudi, ne znaju šta se dešava. Moje kolege su bile jako nemoralne za ove 3 godine. Ja ovde sam videla jako malo njih koji su govorili šta je eksperiment Stanley Milgrama, ono što su radili na nama. A to je osnovna stvar koju učimo studente na prvoj godini. Trebalo je odmah da kažu, ljudi rade program straha na vama. Ja nisam čula nikog da je to ovde govorio, u svetu jesu govorili. Znači, to šta su radili, zašto su radili, a i o dekani da ne govorimo još gore, to je sve bilo korupirano, potkupljeno, ajde. Sad se to završilo. Narod je najzad shvatio šta je rađeno. Znači, znanje, istorije. Ko je znao mind control program od 920. taj nije mogao da ne vidi prevaru. Ali ko je znao? Mnogi nisu znali. Ima dece koja nikad nisu čula šta je rađeno. Znači, znanje je, apsolutno znanje istorije i prošlosti je uvek profilaksa, preventiva. I naravno duhovnost koju, i kad nemate dokaza, vi osetite prevaru ako ste duhovno biće. Udruživanje da, ali ne svako u svom čošku. Sad ovi izlaze poštanski jer im treba plata, onima treba plata, ovim svima treba plata. To je, sve treba podržati. Ali to su sve, svi faširaju u svom uglu, to treba da bude orkestar. Da se svi povežu. Jer ta plata zavisi i od eksperimenata nad nama, i od sankcija Rusije, i od ovog, i od ovog. Sve je u vezi. Što bi rekli paranoici, u tome su upravo. Jer jeste sve u vezi. U prirodi jeste sve u vezi. I Bog jeste u prirodi. Kako je govorio Spinoza, to sad jedna varijanta, naši oci to na svoj način kažu, ali sve jeste u vezi, jer taj uzrok, posljedica i uzroka je povezan, sve je povezano.
E sad samo treba vidjeti kako. Znači, mi moramo da se, ako se protestuje, da svi protestuju za sve, a ne svako samo za svoju stvar. Znate, jer ako svako samo za svoju stvar izlazi, to je diverzija. Odlično, ovaj se buni tamo, ali ne podržava onog, onaj tamo, onaj vamo, i onda su svi razbacani. Znači, sve kad se sazna, kad mi shvatimo da je sve ovo povezano, onda je jedini način udruživanja u tom revoltu. E sad, kako se, ja neću sada da držim novo predavanje o tome kako se ruše režim, jer to nije večerašnje predavanje, ali nama je bitno da mentalno preživimo. Znači, ovdje ne govorimo, postoje tehnologije i to možemo drugom prilikom da pričamo, ta psihologija masa, odnosno silovanje masa, kako je govorio Čakuti, kako se može doći do nečega. Ja mislim, doći ćemo sad spontano, jer ovaj rat koji je izbio na teritoriju Ukrajine, on će sam očistiti sve. Nažalost, ginu ljudi, ali to će sve očistiti. Sve zlo će se na posle tog rata negde revidirati, bit će promjena bitni. I to je, u tom groznom zlu, to je možda i trunka sreće. Ali za nas je bitno da mi psihološki preživimo, da ne poludimo, da ne izvršimo samoubistvo, da se ne otuđimo, da ne postanemo paranoidni, da ne kažemo, eto, prijatelj me više ne zove, nek ide do vraga, nije me zvao, uplašio se da ga ne zarazim, ovaj me ovaj... Sve to je zapravo jedan program rađen na nama. Znači, mi moramo da se družimo što više, što više. Naravno, obrazovanje broj jedan, obrazovanje bez toga nema ništa, nema slobode bez obrazovanja. Ne vredi nikakva sloboda, ne postoje ako čovjek ne zna šta se dešava. Ali druženje, što jača ta sabornost, kroz proteste, ali kroz svako druženje, sad je Nova godina i u praznici, nemojte pristajati ni na šta što vam govore, da se otuđite, da se ne viđate, da ne primate, što više zajedno, jer to je jako dobar mehanizam odbrane. Ljudi su socijalna bića. I drugi, jedni drugima dajemo energiju, ta energija među nama struji, mi smo povezani kao računari. Naši mozgovi su povezani kao računari. Da je Tesla živ objasnio na primjer. Na tome, što više druženja i zajedništva, znači nećemo poluditi, ko je do sada ostao živ i normalan, dočekat će oslobođenje, svakako, a oni jadnici koji su otišli, koji su preminuli, oni mnogi koji su nas napadali, sad su pokojnici, nažalost, otišli su u veće lovište, se sećate onih razne javne ličnosti koje su nas usluđivale, eto, odoše, nisu mogli da vide, Bog im nije otvorio oči, znači neka duhovnost im je falila, a nažalost ima i nevini koji su otišli, ali oni su otišli zato da ih ne zaboravimo, da bismo se u njihovo ime održali i nastavili borbu. Ne može nas nagon smrti pobediti, ne može. Ako je jedan sud prihvatio, da samo ako je prihvatio da sudi Bill Gatesu, pa zar to nije već svetlo? Zar to već nije kapija koja se otvara? Ne mora ni da ga osudi odmah, to je velika, on je milijarder. Njega brani advokat koji se zove Gates, znači brani ga njegova porodica. To je jedna teška priča. Ali samo neki je prihvatio da mu sudi, pa već to je nada. Recite, Đorđe, vi ste tebe. Pa, nešto, dotakli smo temu organa, novaci. Pa sad mi govor, kažite mi, zakon je promijenjen. Da li je tu i koji ga pitao, da li to ljudi žele i da li može to da se zloupotrebi, ako može, na koji konkretan način? Ja ne znam o kom zakonu govorite, vjerojatno o ovome da u Srbiji, da kad preminete da se uzimu automatski organi, o tome govorite. Pa jednostavno, odmah da vam kažem, u Francuskoj to ne postoji. Ne postoji nikakav takav zakon, bez obzira koliko su tamo loša vremena. Ne ima zakona, samo ako neko izričito napiše da donira, može da se uzme. Inače ne može. Znači, taj zakon, ako su ga zaista doneli ovdje, on je protivan onome što žele kobajagi da slede. Pa rješenje je da svako u testamentu, mislim, nećemo pričati o testamentima, rano je, ali rješenje je da svako ostavi, da nikako ne dozvoljava... Priča da mora se prijaviš, znači da se prijaviš da ne želiš. Mora da se prijavi. Zato ne. Znači, mora da se... Pa ne, mislim da... Pa je se okoliti na plačke. Ne, neće to nikad moći tako da sprovode, pa to niti ih ta Unija u tome, dobro, to što god ne valja u Uniji, skoro ništa ne valja, recimo ovo ne postoji. Prema tome to, eto, to je opet jedna laž koju treba demistifikovati. Oni kažu svuda je to tako, nije nigde. Znači, to je samo u banditskim zemljama gdje se trguje organima. Znači, ne, jednostavno treba
staviti jasno do znanja, pa ako treba i da se negde prijavite, kod je to problem. Odbijamo svi kolektivno i nemojte se toga plašiti. To je više isto metod zastrašivanja. Ja mislim da oni to ne mogu da pređu na tu realizaciju. Osim ono što su radili za vreme ove tri godine, svašta rađeno. Znate, recimo za vreme ove tri godine, moj dobar kolega, najveći naš kriminolog Zlatko Nikolić, često ga pominjem, Bog da mu dušu prostio, bio je jedan od najvećih poznavalaca ovih planova. Zahvaljujući njemu sam videla kako izgleda centralni zatvor u Beogradu i sve ovo ostalo, mi smo radili nekad u tom kao sređivanju kriminološkom. On je, po mom mišljenju, on je ubijen u vreme ove histerije. Neću dalje da kažem, bio je zdrav relativno čovjek, nije bio ni star. Znači, svašta je rađeno, a to se radi u ovakvim smutnim vremenima. Na to treba biti spreman, ali kada, ako se uspostavi, a hoće neko malo bolje vreme sutra kad se ova drama završi, neće oni moći to da sprovedu, da ljudima automatski uzimaju. To je samo još jedan metod zastrašivanja. Još jedan metod lomljenja ličnosti, straha. Eto, sve mogu da nam rade. To je opet taj mentalna kontrola. Nemojte se toga plašiti. Aleksandre, ste vi? Dobro da je taj zakon donesen, da je priča bila i na osnovu njega je rađeno ovo sve u pametnom zajedno. Osnovno, dobro smo ti napravili ovaj protokol u tom zakonu. Onda možemo samo da se nadamo da će posle ovih velikih promjena, a bit će velike promjene, bit će i raspodele sveta nove, bit će svašta, da će se na taj način neke stvari moći revidirati. Jer to tako bilo. Da nije tako bilo posle Drugog svjetskog rata i dan danas bi radio i Haim i Mengele, ali nešto se desi pa oni odu u isto. Tako će i ovdje da bude. Da li je s nekog da bi pitanje? Ja želim da pitam, ja. Izvinjam se. Pomenuli ste u vašem izlaganju i predavanju i ovoj izvanrednoj presvetci ove situacije koja se dešava i u svetu i kod nas, da je Zaštitnik građana dao precizan podatak koliko je dece ovde kidnapovano i odvedeno. Što mene upućuje da mi imamo ovde organizovan kriminal. Znači, ljudi koji su neustavni, znači, mi imamo jednu kolektivnu ovde dijagnozu i ljudi koji su neustavni došli na pozicije koje njima ne pripadaju, se bave vrlo ozbiljnim kriminalom. Po mom skromnom mišljenju i određenom znanju, protesti kao protesti su organizacija koja je u socijalističkoj državi imala neku težinu, neku vrednost. Ovo je čista manipulacija i prevara. Jedino rešenje u Srbiji koje bi moglo da reši kriminal i korupciju je da određeni broj tužioca se da zakletvu i da izda naloge za hapšenje i za vrlo kratko vreme bi rešili problem korupcije u Srbiji. Jer mi zaista imamo ovdje jednu tešku dijagnozu društvenu, stanovništvo je zaplašeno upravo zbog svega ovoga što se priča, jer svi oni koji bi prvi trebali da budu pohapšeni, to su glavni urednici nacionalne televizije, jer oni prosipaju, izvinjam se što kažem tako, pričaju neistine i verujte mi, za vrlo kratko vreme ova zemlja bi ušla u red i rad. Ja se sa vama potpuno slažem. I mislim da to može da uradi samo neka u budućem vremenu, samo vojska može to da uradi. Ja se potpuno slažem, ovdje treba 80% sudija uprostiti. Mi nemamo sudove, imamo samo mali broj sudija koji su častni. Mi danas imamo političke... Nemamo 80% lekara uprostiti. Tako je, mi imamo danas političke sudije koje nisu završili ni srednju školu. Ne pričamo o nekim složnim stvarima. To je druga priča, ali apsolutno ste u pravu, mi smo u stvari u jednom užasnom moralnom padu, zagađenom, narod je žrtva, trpi, drže ih u siromaštvu i nemoći, a ovo ostalo jeste jedan najgori mogući kriminal u svakoj ravni, ali to čišćenje, pošto trenutno ne vidimo
mislim, ta snaga ne može da bude, naravno može da izlazi, znate, i da peva i da i sve, ali to mora vojska da obavi, zna se kako se u istoriji to radi, da sad ne pričamo. A vidite, ali doći će i verovatno i do toga. Vrlo važna stvar da se dešava. Pa, vrlo važna stvar se dešava ovdje. Nešto će se sigurno desiti. Kada Austrija, izvinite samo, kada Austrija, kolevka Adolfova, kad tamo izlaze sa ruskim zastavama, jer je ljudima dosta svega više, nešto se mora desiti što će ovu paradigmu kriminala, jer ovo je paradigma kriminala, tako je, da skloni. Jer ako sutra gospoda, odnosno kriminalci, koji se nazivaju da su političari, takozvani predsjednik, koji nije predsjednik Republike Srbije, proglase Kosovo i Metohiju kao nezavisnu državu, da će biti prva kriminalna država u srcu Evrope. Da li znate šta to znači za Srbiju? Znači, ništa se Srbije neće desiti dobro. Ako mi to dozvolimo da se to desi, mi onda ulazimo zaista u uništenje i zaista onda može da se desi to neko proročanstvo u kome se pominje, priča i tako dalje. Srbija ne smije da dozvoli neke elemente koje se ovde poturaju od subjekata koje se pomenuli iz Evrope i iz čitavog sveta. Jer mi imamo, Srbija i dalje je u sastavu Republike Srbije. Međunarodni dokument, rezolucija 1244 nam daje punu pravnost da uputimo snage vojne i policijske i da reše pitanje tog dela estremnog, eto tamo su najveći estremisti pokupljeni iz čitavog sveta. Mi to možemo da rešimo. I imamo obavezu. Zdjen se. Ja mislim da su tu ovde na Balkanu glavni Amerikanci. Oni prave velike probleme nama. Naime, neki Tony Benn, valjda se zove, novinar engleski, 99. u februaru izjavio da Amerika hoće da otme Kosovo zbog kontrole Dunava. Pasite. Razumete? E sad, tu se sad postavlja jedno drugo pitanje, što ste vi pominjali, prepoznavanje zla. Ja sad gledam recimo ovog našeg lidera, takozvanog Vučića, koji tamo sa tim našim neprijateljem jede, pije, grli se, ljubi se. To je malo psihološki, kako bih rekao, da li je ambivalencija, ne znam kako se to zove u psihologiji. Ne, ne spojiva je neka stvar. Znači, ovaj hoće ti nešto otme, ti se s njim družiš, piješ, jedeš. I ne spava se njim. E, prijatelja, treba držati do sebe, a prijatelja... Hvala svima, hvala docrka na ovom. A znaš šta ti mislim? Jedno pitanje, ali ja mogu piću vidim, ja sam mesečan. Na ovom sjajnom izlaganju hvala svima zaista na vremenu, na informacijama, na svemu. I još jednom pozdravimo ovo izvanredno izlaganje jednim aplauzom. Sačekajte Kadirova.